aktuelno. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Stoličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rješenja. Pobjeda. Ključne poruke iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Store-u. Aktuelno. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Stoličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rješenja. Pobjeda. Ključne poruke iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Sličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke. Iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo, dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Ciriku. Tačno. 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 I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Storeu. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. We'll be right back.
aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelno, uživo, izbjeglice, apelujemo protiv terorizma, barikade, politički ugled, mini Schengen, sličenje investicija, saobraćaj, domaće, genijalna rješenja, pobjeda, ključne poruke iz crvene zone, tri pucnja, dobro smo, iz Njujorka za Tanjug, za Tanjug iz Prištine, Tanjug na Bledskom strateškom forumu, iz Praga za Tanjug, iz Bukurešta za Tanjug, Tanjug u Cirihu. Tačno. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Thank you.
sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Aktuelno. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Ustoličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke. Iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro smo. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Ciriku. Tačno. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Storeu. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu.
aktuelno. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Stoličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke. Iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro su, dobro su. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Cirihu. Tačno. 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 I tačka. Tanjug. Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite. K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji. Dostupno na Google Playu i na Apple Storeu. Uživo. Izbjeglice. Apelujemo. Protiv terorizma. Barikade. Politički ugled. Mini Schengen. Stoličenje. Investicija. Saobraćaj. Domaće. Genijalna rešenja. Pobeda. Ključne poruke. Iz crvene zone. Tri pucnja. Dobro su, dobro su. Iz Njujorka za Tanjug. Za Tanjug iz Prištine. Tanjug na Bledskom strateškom forumu. Iz Praga za Tanjug. Iz Bukurešta za Tanjug. Tanjug u Cirihu. Tačno. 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 Tačno.
Dame i gospodo, poštovani gradonačelniče, odbornici i dragi gosti, otvaram svečanu sednicu Skupštine grada povodom dana grada Subotice. Hölgye im Ura im tisztelt polgármester úr, tanástokok, tisztelt vendégek! Ezennel megnyitom a képviselőtestület Szabadka város napja alkalmából összehívott díszülését. Svečana sednica Skupštine grada Subotice počinje himnom Republike Srbije u izvedbi crkvenog hora Sveti Roman Melot pod dirigentskom palicom Dragane Nikolić. Dozvolite mi da pozdravim Aleksandra Vučića, predsednika Republike Srbije. Pozdravljam ambasadora Mađarske u Beogradu Jožefa Mađara, generalnog konzulata Republike Hrvatske u Subotici Velimira Plešu, generalnog konzula Mađarske u Subotici Čalukozi Ester, kao i Carmina Tarala, počasnog vicekonzula vicekonzulata Italije u Subotici. Sa nama je i Elvira Kovač, potpredsednica Narodne skupštine, kao i kolege narodni poslanici Milimir Vojadinović, Ujhej Jakoš i Mirko Ostrogonac. Posebno pozdravljam prisutne državne sekretare, pomoćnike i savjetnike ministara, predstavnike Vlade Republike Srbije. Pozdravljam predsednika Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine Igora Mirovića. Pozdravljam potpredsednike Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine Sokala Žolta, Nenada Ivaniševića, Branka Čurčića i Daneta Bastu, pokrajinskog sekretara Smiljku Jovanović, odnosno pokrajinske poslanike Dobu Ištvana, Iliju Maravića, Jasminu Stevanović i Bojanu Jelić. Dan grada sa nama slavi i načelnik Severnobačkog okruga Bojan Šoralov, kao i načelnik Kosovskog okruga Srđan Popović.
Pozdravljam na sednici prisutne dosadašnje počasne građane grada Subotice. Pozdravljam predstavnike pravoslavne, rimokatoličke, jevrejske i islamske crkvene zajednice u Subotici. Drago mi je što su sa nama danas predsednici nacionalnih saveta Mađarske i Bunjevačke nacionalne manjine, kao i predstavnik nacionalnog saveta Hrvatske nacionalne manjine. Srdačno pozdravljam delegacije naših partnerskih gradova Kiškunhalaša, Murahaloma, Osijeka, Satnice Đakovačke, Nikšića, Berana i Banja Luke. Pozdravljam šefa predstavništva Republike Srpske. Dan grada sa nama slave i predsednici opština Sente, Kanjiže, Ade, Bačke Topole, Malog Iđoša, Vrbasa i Gornjeg Milanovca i predstavnici opštine Bečaj, kao i gradova Novog Sada, Sombora, Loznice i Gračanice. Izuzetno mi je drago da na današnjoj svečanoj sednici mogu da pozdravim predsednike sudova u Subotici, kao i glavnog javnog tužioca Višeg javnog tužilaštva u Subotici. Srdačno pozdravljam načelnika policijske uprave u Subotici, načelnika bezbednostno-informativne agencije Subotica, predstavnika Ministarstva odbrane Republike Srbije, kao i upravnike carinarnice Subotica. Pozdravljam odbornike Skupštine grada Subotice, direktore javnih i javno-komunalnih preduzeća, članove gradskog veća i pomoćnike gradonačelnika, predstavnike gradske uprave našeg grada, kao i predstavnike ustanova i udruženja u gradu Subotici. Pozdravljam predstavnike medija i sve naše drage goste koji su prisutni na svečanoj sednici, kao i sve građane koji prate ovaj direktan prenos. U nastavku sledi film koji predstavlja ostvarene projekte u našem gradu. Ovde da obilazim ovu fabriku do ponoći i ništa pametnije ne bih mogao da radim i ništa lepše ne bih mogao da radim. Thank you.
Srbija se gradi, u Srbiji se radi, Srbija je veliko gradilište. Završimo, onda moramo novi zadatak pred sebe da postavimo. Pozivam gradonačelnika grada Subotice, gospodina Stevana Bakića, da nam se obrati. Poštovani predsjedniče Republike Srbije, poštovani predsjedniče pokrajinske vlade, vaša ekscelencijo, pomoćnici, predstavnici diplomatskog kora, poštovani pomoćnici i savjetnici ministara i državni sekretari, poštovana potpredsjednice Narodne skupštine Republike Srbije, uvaženi predsjedniče Skupštine grada Subotice, uvaženi potpredsjednici pokrajinske vlade i pokrajinski sekretari, uvaženi republički i pokrajinski poslanici i gradski odbornici, poštovani gradonačelnici, predsjednici opština i predstavnici bratskih, partnerskih i prijateljskih gradova
i opštine iz naše zemlje i okruženja, uvaženi predstavnici verskih zajednica i nacionalnih saveta, uvaženi predstavnici i uvaženi šefe predstavništva Republike Srpske u Beogradu, poštovani dosadašnji dobitnici zvanja, počasni građanin, cenjeni predstavnici republičkih, pokrajinskih i gradskih institucija, poštovani gosti, dragi moji sugrađani, cenjeni predstavnici medija, dame i gospodo, moje današnje izlaganje će biti malo drugačije u odnosu na prethodne godine, jer danas imamo jednu jedinstvenu sednicu istorijskog karaktera, danas najveće priznanje grada Subotice, zvanje počasnog građanina Subotice, dodeljujemo jednom predsjedniku Republike Srbije. I to kakvom, gospodo draga? Po mom ličnom uverenju, koje dele većina u Srbiji, jedan od najmudrih i najboljih lidera kojeg je ikada Srbija imala u svojoj istoriji. I hvala dragom Bogu, ima ga još uvek i Bože zdravlja, imaće ga još dugo. Odluka većine u Skupštini grada Subotice da se najveće priznanje grada Subotice dodeli predsjedniku Aleksandru Vučiću poklapa se i sa mišljenjem većine grada Subotice u javnosti i među građanima. Jer to je znak poštovanja, pažnje i zahvalnosti za veliki trud i ogroman doprinos predsjednika Vučića u razvoju, prosperitetu i boljoj budućnosti grada Subotice i svih nas koji živimo u njemu. Citirat ću završni govor 21.8.2020. pre nego što sam stupio na mesto gradonačelnika grada Subotice. Citiram: verujem da ćemo za 4 godine stajati u ovoj sali i da ćemo, osvrćiću se na ono što smo uradili, osjećati ponos. Ponos što smo najbolje, što smo znali i umeli, služili i svom gradu i svojoj zemlji. Kraj citata. I danas, 3 godine nakon toga, stojim pred prepunom salom sa ogromnim ponosom. Ne postoji uređaj niti merna jedinica koja može da izmeri količinu mog ponosa. Ponos što sam dobio priliku da budem deo tima na čijem čelu se nalazi predsjednik Aleksandar Vučić, koji diže Srbiju, kojoj je vratio dostojanstvo, nacionalni ponos i ugled u svetu. Ponos pre svima vama, gde je ogromna većina od vas dala svoj doprinos da se ja danas osjećam ponosnim. Ponos da vas nisam razočarao i da vas nisam osramotio,
da nisam osramotio moju Srpsku naprednu stranku koja me delegirala na ovo mesto, da nisam osramotio moju porodicu, moj grad i moju Srbiju. Osećam ponos jer smo uradili velike stvari. Velike stvari za ovaj grad, a doprinijeli smo da učestvujemo i u velikim događajima za boljitak naše Srbije. Mnogo se uradilo u prethodnom periodu. Videli ste film od nepunih 11 minuta, to je jedan deo. Uradili smo mnogo zahvaljujući ogromnoj podršci u prvom redu predsjednika Aleksandra Vučića, zatim moram da naglasim, najveća ulaganja u istoriji grada Subotice sa viših nivoa vlasti. Zato koristim priliku da izrazim ogromnu zahvalnost vladi Republike Srbije na čelu sa predsjednicom Brnabić i pokrajinskoj vladi na čelu sa predsjednikom Igorom Mirovićem. Zahvalio bi se i svima danas što ste u ovolikom broju došli svojim prisustvom uveličali ovo veliko slavlje, ovaj veličanstveni događaj. Zahvalio bi se gostima iz naše prijateljske Republike Mađarske. Zahvalio bi se gostima iz partnerskih gradova Osijeka i opštine Satnica Đakovačka. Zahvalio bi se predstavnicima iz Bratske Republike Srpske, delegaciji Banja Luke, a posebno šefu predstavništva, mom bratu Mlađanu Cicoviću. Zahvalio bi se predstavnicima bratskog naroda iz Crne Gore. Poznato je da moji srpski koreni vuču iz Crne Gore i dole su mi najveći deo rodbine i dole mi najveći broj prijatelja, ali ono prema imam najveću odgovornost i svetu obavezu, to su grobovi mojih najmilijih. I prirodno je da me interesuje položaj mog naroda u Crnoj Gori. Zato šaljem ogromnu podršku i ogromne pozdrave preko delegacija grada Nikšića i grada Berana našoj braći i sestrama u Crnoj Gori. I da se zahvalim predstavnicima gradova, opština, svih organa moje Srbije. Posebno bi se tu osvrnuo na delegaciju iz naše južne pokrajine, sa naše Kosova i Metohije, delegaciju Kosovskog okruga na čelu sa Srđanom Popovićem i u ime grada Subotice, građana Subotice i svih nas danas šaljemo velike pozdrave, pregrš ljubavi i podrške za našu braću i sestre. Na kraju i najslađa čestitke i želja vama, poštovani predsjedniče naše voljene Srbije, čestitam od srca na dobijenom najvećem priznanju grada Subotice, zvanje počasnik građanin grada Subotice.
i želim vam dug život i iznad svega dobro zdravlje, jer pored vaše porodice, to je u najvećem interesu naše Srbije i njenih građana. I da nastavite da nas vodite putem mira, stabilnosti i ekonomskog napretka. A ono što ste nas naučili, da Srbija može da pobeđuje i ne samo na sportskom polju. I kako vi volite da kažete, na kraju će Srbija i pobediti. Čestitam od srca i dobitnicima Pro Urbe priznanja. I želim vam svako dobro od Boga, vama i vašim porodicama. Na kraju, u duhu mojih osjećanja, ponosno ću i završiti. Dragi moji sugrađani, sreća nam dan grada Subotice, da živi i drugo traje veliko prijateljstvo Srbije i Mađarske. Živela Republika Srpska, živeo bratski narod u Crnoj Gori, živela naša Subotica, živeo naš predsjednik Aleksandar Vučić i živela naša majka Srbija. Zahvaljujem gradonačelniku i dozvolite mi da vam se obratim u svojstvu predsjednika Skupštine grada. Poštovani gosti grada Subotice, uvažene dame i gospodo. Septembar je važan mesec u istoriji našeg grada. Danas, 1. septembra, obeležavamo 244 godine od kada je na svečanosti i libertacije pročitana povelja kojom je Subotica odlikovana titulom Slobodnog kraljevskog grada. Grad je tada, kako dolikuje statusu, dobio i kraljevsko ime Marija Teresiopolis. 90 godina kasnije, 11. septembra 1869. u Subotičku železničku stanicu je ušao voz iz Segedina. Istorija našeg grada potvrđuje da je urbani život, kulturni i tehnološki razvoj, prihvatanje novih naučnih dostignuća, povezivanje sa svetom, znači svaki segment napretka vezan za razvoj železnice. Konačno, i površina grada oivičena je prugama sa severa, istoka i juga. Septembarskim savezničkim bombama 1944. godine delimično su uništena i železnička postrojenja i oko 1000 objekata, ali najveći gubitak je bila smrt više stotina Subotičana. Cenu pobede nove ideologije platili su i građani mađarske, srpske, hrvatske, bunjevačke, jevrejske i nemačke nacionalnosti, koji su streljani 1944-45. Godine bez suđenja. Prvi predsjednik vlade Srbije, koji je doneo cvet na parcelu 44 kod spomenika ptica slomljenih krila, imao hrabrosti da oda poštu stradalima, a čije ime stoji na rešenju koje je vlada donela na predlog SVM-a o ukidanju odluka iz 1945. godine, kojima su Mađari primjenom principa kolektivne odgovornosti proglašeni ratnim zločincima, bio je tadašnji predsjednik vlade Aleksandar Vučić. Taj čin je predstavljao jedan od prvih koraka u izgradnji srpsko-mađarskog poverenja i prijateljstva. Septembarskim bombama je srušen, ali nije zaboravljen svet prazničnog 17. septembra 1903.
Kada je pre 120 godina nova sinagoga predata na korišćenje, a na svečanom otvaranju uz gradonačelnika doktora Karolja Biroa bio je i prisutan arhitekta Dežo Jokob, koji je predsedniku crkvene opštine doktoru Gezi Blau predao pozlaćeni ključ sinagoge. Gabor Demeter, vrsni poznavalac zavičajne istorije, sačuvao je od zaborava opis tog događaja kao sveti osjećaj bratstva koji je pozlatio svečanost, te ovaj dan nije bio obeležen samo kao obično posvećenje crkve ili svečanost samo jedne verske zajednice, već je značio praznikom cele Subotice. Kraj citata. 115 godina kasnije, 2018. Subotica je slavila još jedan praznik, otvaranje obnovljene sinagoge. Iako je izgradnja sinagoge trajala svega 3 godine, radovi na njenoj restauraciji trajali su skoro 40. I iako su se države i ideologije menjale, u jednom nije bilo razlike. Uvijek je manjkalo sredstava i političke volje i dok stigne naredna donacija, propadne i ono što je prethodno popravljeno. Loša beskonačnost se ponavljala sve do 2014. godine, kada su Mađarska i njen predsjednik vlade odlučili da finansiraju restauraciju, a uz posjedovanje SVMA sa tadašnjim predsjednikom vlade Srbije napravljen je dogovor. Obnavljanje unutrašnjosti objekta u celosti će biti finansirano sredstvima vlade Mađarske, dok će spoljašnje fasade biti obnovljene zajedničkim sredstvima grada Subotice, pokrajine, republike i međunarodnih fondova. Zahvaljujući činjenici da je Aleksandar Vučić prihvatio našu argumentaciju, Subotička sinagoga je sačuvana kao jedina sinagoga u svetu građena u stilu secesije. Sačuvati sećanje na generacije koje su živele i radile u Subotici, koje su gradile i razvijale naš grad, nije bilo lako. Jer samo u periodu kraj 19. i prva polovina 20. veka, što je vreme života i rada dve generacije, promenilo se 5 državno-političkih oblika i 2 ekonomska sistema. Grad i njegovi stanovnici su preživeli 2 svetska rata, epidemije i brojne socijalne i političke nemire. I ne samo grad, već i ovi vitraži u velikoj većnici gradske kuće koji predstavljaju zlatni period umetnosti mađarskog vitraža, svedočili su rađanju novih svetova i ideologija, pa su tako nakon što su u 2 navrata kao umetnički i ideološki nepodobni vađeni i posle prvog i posle drugog svetskog rata, tek 26. septembra 1977. vraćeni su u svečanu salu, zahvaljujući našem počasnom građaninu nedavno preminulom Beli Duranciju. Uvažene dame i gospodo, grad je kraljevski kada je posvećen zaštiti istorijskog nasleđa, ali još više kada u njemu uspešni, ambiciozni i preduzetni pronađu saradnike, sagovornike i prijatelje, koji ih podstiču na što vrednija postignuća i motivišu da uporno i strpljivo grade viziju prosperiteta svog i života svoga grada. Takvo okruženje, prijatelje i saradnike je pre 100 godina u Subotici pronašao i Himet Nezirović, koji se preselio iz Beograda i otvorio poslastičarnicu Pelivan. U tih 100 godina promenili su se milenijum, vek i doba. U ime naroda oduzeta je imovina, ali niko porodici Nezirović nije mogao oduzeti ime, znanje i posvećenost vlastitom i napretku svoga grada. Subotica je potvrdila status kraljevskog grada u onom istorijskom trenutku kada se u Evropi odškolovana nova generacija doktora, pravnika, arhitekata, profesora, zanatlija počinje vraćati i prenositi znanja i iskustva sa evropskih klinika, projektnih biroa i univerziteta. U jednom drugom vremenu sa kvalifikacijom summa cum laude iz Evrope se vratio i doktor Nando Šejmeši, rođen u Bajmoku, uvodeći hiruške prakse koje su značile primjenu najnovijih medicinskih postignuća ne samo u opštoj bolnici u Subotici, već i u Srbiji, povezajući našu opštu bolnicu sa klinikama u srednjeevropskom regionu. U svim vremenima grad je ostao slobodan i kraljevski iz prostog razloga, jer nije samo koristio privilegije, već je posvećeno i odgovorno ispunjavao obaveze utvrđene elibertacionom poveljom i gradio institucionalnu i normativnu infrastrukturu usaglašenu sa standardima tadašnje Evrope. Jedina privilegija koju je Subotica prisvojila i slobodan sam reći ljubomorno je čuva i danas, je pravo da autonomno formuliše odgovore na pitanja šta je naš grad danas, šta želi postati,
u kom smeru se želi dalje razvijati. To je pitanje, uvažene dame i gospodo, na koje i danas u 21. veku naša generacija traži odgovor. Jer grad zahteva ne samo gradnju novih objekata, ulica, ne samo obnovu i sanaciju postojećeg, više od svega grad zahteva i danas kao u svakom vremenu viziju. Kao što je izgradnja gradske kuće, secesijskog kompleksa na Paliću, sinagoge, pruge Subotica-Segedin, prethodila vizija Lazara Mamužića, Karoja Birova, Titusa Mačkovića, Dežeja Jakaba, Marcela Komora, Ferenca Rajhla. I kao što su, uvažene dame i gospodo, naši prethodnici verovali da je Subotica, rečima našeg sugrađanina velikog Dežeja Kostolanja, više od prašnjavog vinskog grada, u prethodne tri godine i mi smo se trudili da grad vratimo tamo gde svojom tradicijom i pripada, srednjeevropskom kulturnom krugu uz očuvanje arhitektonskog nasleđa, razvoja Palića, uravnoteženi razvoj gradskih i prigradskih mesnih zajednica, završetak velikih infrastrukturnih ulaganja. U Subotici se realizuje nekoliko investicija koje predstavljaju kapitalne projekte za Republiku Srbiju. I svakako najveća infrastrukturna ulaganja u istoriji grada, a to su radovi na završetku izgradnje Narodnog pozorišta, koji bi ostali samo fatamorgana na horizontu, da vlada Aleksandra Vučića nije razumela 2014. godine argumentaciju Saveza vojvođanskih Mađara da je Subotica bez pozorišta samo palanka bez identiteta i da nije prekinuta praksa po kojoj od 2007. Republika Srbija do 2014. nije opredelila ni dinara uprko svojim ugovornim obavezama. I da 2016. godine, prilikom razgovora o formiranju vlade, nismo sa Aleksandrom Vučićem u sali 1 Doma Narodne skupštine razgovarali o važnosti završetka višedecenijskog projekta izgradnje Ipsilon kraka, koja je počela 1990. a u narednih 26 godina nije urađena ni polovina. Ne bismo uspeli da za svega 3 godine uz podršku od 30 miliona evra završimo ne samo obilaznicu, već i natputnjake na Pačirskom i Mejkutskom putu. Sećam se, siguran sam da se i predsednik seća, kao da je juče bilo, kako smo crtajući na papiru u toj sali u Skupštini objašnjavali zašto nazvan Ipsilon krakom i šta njegova izgradnja znači za građane i privredu. Bili su još Ištvan Pastor, Elvira Kovač, Ivica Kojić i predsednik i ja. Nakon 5 godina, u zajedničku podršku i opredeljenih 15 miliona evra iz budžeta Republike Srbije, Autonomne pokrajine Vojvodine i grada Subotice, otvara se i wellness spa centar sa akvaparkom na Paliću. Za Suboticu je razvijanje železničkog saobraćaja od vitalnog značaja. Rekonstrukcijom i modernizacijom železničkog koridora Beograd-Budimpešta, obnavljanjem rada pruge Subotica-Segedin, za koji je prethodno već bilo predviđeno uklanjanje, te rekonstrukcijom pruge prema Senti, uz prugu ka Somboru i planovima da se obnovi pruga ka Baji, Subotica postaje nakon Beograda najznačajniji železnički čvor u zemlji. Uvažene dame i gospodo, da li je od nekadašnjeg sjaja titule Slobodni kraljevski grad nešto ostalo i danas u trećoj dekadi 21. veka? Usudit ću se reći, ali uz diskretnu rezervu, da. Suboticu nosi tu prestižnu odliku, ali samo kada se sa dužnim poštovanjem odnosi prema Subotičanima koji su svoje delo zauvek ugradili u zavičajnu istoriju, u duh grada i generacijske anegdote. Jer grad koji ne uvažava i ne čuva legat svojih sugrađana ne može biti ni slobodan ni prosperitetan, a još manje kraljevski. Dozvolite mi digresiju. Čehov je kao student medicine počeo da piše književne tekstove i da ih objavljuje pod raznim pseudonimima, a jedan od njih je bio i doktor koji je izgubio svoje pacijente. Ovogodišnjem dobitniku nagrade Pro Urbe, doktoru Nandoru Šejmešiju, urologu specijalisti, nekadašnjem direktoru naše bolnice, na žalost i na sreću, u 40-godišnjoj karijeri pacijenata nije manjkalo. U biografiji dostojnoj dužnog poštovanja možda je najvažnije da iako je mnogo toga uradio sam i prvi, uvek je stajao uz svoje kolege, uz pacijente, uz njihove porodice. Uvek je stajao u svoj grad.
a legat posle stičarnice Pelivan, plod istrajnosti tri generacije, oca, sina i unuka, Himeta, Bajrama i Ismaila Nezirovića, je već ceo jedan vek deo ne samo zavičajne istorije, već i porodičnih albuma Subotičana i gostiju našeg grada. Uz naš grad je stajao i Aleksandar Vučić, jer iako nije bio prvi predsednik Republike kome smo se u Narodnoj skupštini obratili za pomoć u realizaciji projekata Narodnog pozorišta, Ipsilon kraka, sinagoge, pruge Subotica, Segedin, Baja, jednom rečju poduhvata koji određuju budućnost Subotice, bio je jedini, prvi i jedini, koji je razumeo našu ambiciju i rekao je uradit ćemo sve to i uradili smo. Zahvaljujući urađenom, iako grad pogranične geografije, Subotica nije više grad periferije. Realizovani projekti donose boljitak za građane, ali su vrednosti boljeg života ugrožene ako država ne može da jemči zaštitu najosnovnije potrebe, a to je bezbednost i sigurno okruženje. Zbog toga, u svetlu ozbiljnih incidenata i sve češćih oružanih sukoba među migrantima, nužno je monopolom fizičke prinude garantovati bezbednost naših građana, naših državljana, kao temeljnu vrednost. Kao što smo to činili svih ovih godina, i ovom prilikom apelujem na državne organe da osiguraju mir i uslove za normalan i bezbedan svakodnevni život naših građana. Čestitam ovogodišnjim dobitnicima priznanja Pro Urbe, kao i počasnom građaninu grada Subotice, predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Čestitke nagrađenima, a građanima sa kojima gradimo viziju Subotice po meri čoveka, čestitam dan našeg grada. Hvala. Sam se vratiti gore zbog ostalih, jer sad svi moramo u klupe, znači red predajem voditelju programa Kristijanu Takaču. Hvala lepo, gospodine predsedniče, kësë në mësu të elë në kurë. A dispolgari cimi shë prurbe diakato da shëllët, Sara Jovic Felipi shë këvet këzik. Sara a sëvatka i zene i këzi pi shkola mashët i kostajanok tonuluja, Tara Glonča Karapanjit toni tvanja. Elëa da shëban Prokofjev sugestion diabolik cipi sezemi njit hohatju. U nastavku svečane sednice sledi nastup Sara Jovic, učenice drugog razreda srednje muzičke škole u klasi profesorke Tare Glonča Karapanjit. Ona će izvesti kompoziciju Sergeja Prokofjeva Suggestion Diabolic.
Hvala lepo. Skupština grada Subotice na 37. sednici održanoj dana 6. jula 2023. godine donela je odluku o dodeli priznanja Prourbe. Skupština varoši Subotice na 37. sednici održanoj dana 6. jula 2023. godine donela je odluku o dodeli priznanja Prourbe. Szabadka város képviselő testülete a 2023. július 6-án megtartott 37. ülésén meghozta az alábbi rendeletet a Prourbe díj adományozásáról. Skupština grada Subotice na 37. sjednici održanoj dana 6. srpnja 2023. godine donijela je odluku o dodjeli priznanja Prourbe. Za istaknuta dela koja značajno doprinose ugledu grada Subotice, podizanjem njegovih materijalnih i duhovnih vrednosti, dodeljuje se priznanje Prourbe, poslastičarnici Pelivan i doktoru Nandoru Šemesiju, urologu specijalisti. A kiemelkedő alkotásokért és tevékenységekért, melyek jelentősen hozzájárulnak Szabadkaváros tekintélyének, anyag és szellemi értékeinek növeléséhez, Prourbe díjat adományozunk a szabadkai Pelivan cukrászdának és dr. Sejmesi Nándor urológus szakorvosnak. Pojam kulturnog nasleđa ne odnosi se samo na spomenike i objekte, već ima mnogo šire značenje. Kulturno nasleđe naših predaka jeste i duhovna ostavština u obliku usmenog predanja, umetničkog izvođenja, rituala, ali i znanja i veština u stvaranju rukotvorina. Subotica je grad poznat po svojoj arhitekturi, te bogatoj i raznolikoj kulturi nacija koja tu žive, a u tom moru šarenila izdvaja se jedno posebno ime u samom centru grada, ime svima nama dobro poznate poslastičarnice Pelivan, osnovane 25. maja 1923. godine, koja ove godine proslavlja 100. godišnjicu postojanja. Poslastičarnica Pelivan je, slobodno se može reći, deo gastronomske baštine Subotice, jer već 100 godina kako Subotičane, tako i goste asocira na isto, na slatke ukuse, hrskave kornete i uvek svež i osvežavajući sladoled. I dok se o omiljenom ukusu može raspravljati, kvalitet ponude i domaćinsku atmosferu poslastičanice Pelivan niko ne može osporiti. U proteklih 100 godina menjale su se generacije, strukture, nazivi naše države i vlasti, ali Pelivan je uvek ostao isti, prkoseći vremenu i odolevajući svim izazovima. Poslastičarnicu je osnovo Nezirović Himet, pokojni dida današnjeg vlasnika. Prvobitno se nalazila u poslovno-stambenom objektu Nićin palate sve do 1948. godine, kada se priselila na i danas dobro poznatu lokaciju. Kako bi unaprijedio i proširio proizvodnu ponudu, Himet se usavršavao u poslastičarnici Žerbu u Budimpešti, koja je i danas jedna od najpoznatijih poslastičarnica u Mađarskoj. Tako je on, uz orijentalne poslastice, u ponudu uvrstio i kolače koji su karakteristični za ovo podneblje. Jedna od najznačajnijih poslastica je i dan danas omiljena šomla i galuška. Nus torte i kolače, akcenat proizvodnje je metnut na sladoled, čija se receptura nije minjala od osnivanja i dobro je čuvana tajna koja se prinosi generacijama. Prolazeći nus lokal čujemo zvuke dobro poznatog aparata za, kako znamo kazat, točen sladoled. Takođe, tradicionalnog ukusa koji nas nostalgično asocira na nika bezbrižnija vremena. Taki aparat poznate italijanske marke Caprigiani za točen sladoled prvi put se pojavio u Subotici, upravo u Pelivanu davne 1968. godine. Az üzletet Himet Nezirović halála után fia Bajram Nezirović vette át, 2007-től pedig Ismail Nezirović, az alapító unokája vezeti a családi vállalkozást. A Pelivan három generáción át működő és 100 éves múlttal rendelkező családi cukrászda városunk fontos és közkedvelt találkozó helyévé vált. Mindenki jól ismeri, és az idők során kicsi mindannyiunk részévé vált. Hangulatos, tágas teraszán a vendégek tavasztól késő őszig élvezik az édességek csodálatos ízvilágát. Ezt az élményt a belváros olyan történelmi és kulturális látványossággal egészíti ki, mint a Kék Szökőkút és a Városháza, Szabadka legnagyobb és sokak szerint legszebb épülete, a szecesszió magyar változatának egyik remek műve. Építése dr. Bíró Károly polgármester nevéhez fűződik, akinek szobra a Pelivan cukrászda és az impozáns épület között található. 100 éves fennállás alatt a Pelivan cukrászda sok szép pillanat helyszíne és tanúja volt. Nemzedékek sora itt ismerkedett meg, itt barátkozott, szerelmek születtek itt, és ez ma is így van.
Terét betölti a gyerekek gondtalan, vidám nevetése és a felnőttek kötetlen beszélgetéseinek moraja. Hallhatjuk a jól ismert fagylatgép hangját, amely szintén hagyományos ízvilágú jégkrémet állít elő. Nosztalgiával emlékeztette bennünket az egykori időkre. Ime Pelivana iz Subotice dobro je poznato i preko granica naše zemlje. Naime, slastičarnica svake godine sudjeluje na slastičarskom sajmu u Ljubljani, posvećenom isključivo sladoledu, na kojem je slastičarnica Pelivan 2018. godine predstavila svoj sladoled od krempite. Pelivan je stogodišnja obiteljska tradicija, čiji se vlasnici kontinuirano trude usavršiti i unaprijediti poslovanje, ujedno vodeći računa o očuvanju tradicije, okusa i pružanja usluga, kako bi i sadašnjim, ali i budućim generacijama pružili ugođaj tradicije, prožet ljubavlju i gostoprimstvom. Pozivam predsjednika Skupštine grada Subotice, dr. Balinta Pastora, da uruči, a Ismaila Nezirovića da u ime poslastičnice Pelivan primi priznanje Prourbe. Nandor Šemeš je rođen u Bajmoku 1956. godine. Osnovnu školu je pohađao u rodnom mestu, a paralelno i muzičku školu u Subotici. Završio je gimnaziju Moša Pijade u Subotici 1975. godine, studirao je medicinu u Mađarskoj i stekao diplomu Fakulteta opštih medicinskih nauka Univerziteta nauka u Pečuju 1981. godine, kvalifikacijom summa cum laude. Nakon što je godinu dana radio kao lekar opšte prakse, odslužio je vojni rok u trajanju od godinu dana kao lekar u Valpovu na teritoriji današnje Hrvatske. Od 1984. do 1987. godine je bio zaposlen kao lekar u službi za hitnu medicinsku pomoć u Subotici. Posle toga upisuje specijalističke studije urologije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Zagrebu i po sticanju specijalizacije 1991. godine vraća se u Suboticu i radi na odeljenju za urologiju opšte bolnice u Subotici. Postdiplomske studije započeo u Zagrebu, a završio u Novom Sadu. Magistarski rad odbranio je 2002. godine na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu. Taj njegov rad je u to vreme imao veliki značaj u unapređenju ultrazvučne dijagnostike raka prostate. 2003. godine je imenovan za direktora opšte bolnice u Subotici. Nakon isteka četvorogodišnjeg mandata nastavio je urološku struku, te se vratio na odeljenje za urologiju i posvetio se lečenju pacijenata. Uveo je nekoliko novih hiruških zahvata u opštoj bolnici u Subotici i prvi je u Srbiji izvršio laparoskopsko uklanjanje kamena u uretri. Za vrijeme njegovog direktorskog mandata izgrađena je plodna i raširena saradnja s bolnicama u Srbiji, ali s više ustanova u Mađarskoj, naročito sa županijskom bolnicom u Segedinu i njezinim tadašnjim direktorom, profesorom doktorom Laslom Pajorom, s bolnicom Ferenc Jan, centralne bolnice Južne Pešte i njevim saradnicima, doktorom Laslom Kiš-Benedekom i profesorom Peterom Tenkeom, zatim s klinikom za urologiju Univerziteta Semmelweis u Budimpešti priko profesora doktora Imrea Romića. U nizu postdiplomskih kursova koje je u kontinuitetu pohađao mogu se istaknuti seminar Kornel u Salzburgu, Jugoslovenska škola ultrazvuka u Kragujevcu, dvogodišnji kurs urološkog društva Amerike, kongresi Evropskog urološkog društva koji su se održavali skoro svake godine, osnovni i napredni kursovi laparoskopske hirurgije kao i godišnji seminari u Budimpešti. Nojt samu hozaj i letve külföldi urológiai tudományos kutatómunka szerzője, illetve társszerzője. Sok közérdekű urológiai témájú előadást tartott és írt a helyi, valamint az országos médiának, így hozzájáruló a szabadkaiak mellett az egész ország lakosságának egészségneveléséhez, a prostata betegségek, felfázások és urinoinfekció, urológiai kövességek, sterilitás potenciazavarai, vesebetegségek vonatkozásában.
A Szerbia és Vajdasági Urológus Társaságoknál, amelyekben 8 éven keresztül elnökségi tag is volt, számos nemzetközi konferenciát szervezett Szabadkán, illetve Palicson, csak néhányat megemlítve, a veserák diagnosztikájának és gyógyításának irányelveiről Vajdaságban, a vesekövesség diagnosztikája és gyógyítása. Aktív tagja a Szerbiai, illetve Vajdasági Urológus Társaságnak és a Magyar Urológus Társaságnak, valamint az Európai Urológus Társaságnak, a Közép-Európai Urológus Társaságnak, a Balkán Urológia Egyesületének, valamint a Magyar Egészségügyi Társaságnak. Munkásságát számos elismeréssel és díjjal ismerték el és jutalmazták. Ezek közül mindenképpen kiemelkedő a Generszis Antal díj, amelyet a dr. Generszis Antal Alapítvány kuratóriuma adományozott Budapesten, valamint a Szerbiai és Vajdasági Orvostársaságok díjai. U pozadini dojmljive karijere marljivosti i ustrajnost zastupljeni su u istoj mjeri kao talent, znanstveni, stručni i istraživački interes. Nando Šemeš je i u ulozi liječnika poznat prije svega po ljudskosti, poštovan ne samo od strane pacijenata, već i njihovih obitelji, ali i kolega liječnika. Suosjećajnim, empatičnim karakterom, smirenim i uravnoteženim, strpljivim pristupom tijekom svoje 4 desetljeća duge karijere, pružio je veliku pomoć svojim pacijentima, ali i svim prijateljima, poznanicima i Subotičanima koji su ga sreli i upoznali. Kao čovjek skromne i suzdržane prirode, nikada se nije postavljao u prvi plan, ali je uvijek bio iznimno angažiran i pun posla, a neiscrpan profesionalni interes uzdigao ga je u vrh struke. Naš sugrađanin, Nando Šeljmeši, ovaj široko obrazovan, predusretljiv čovjek, liječnik i istraživač širokih vidika, u cijeloj regiji poznat i priznat specijalist koji je i danas aktivan i kome dugujemo zahvalnost i priznanje za požrtvovan i kvalitetan rad tijekom cijeloga života. Pozivam predsjednika Skupštine grada Subotice, doktora Balinta Pastora, da uruči, a doktora Šeljmešija da primi priznanje pro urbe. Skupština grada Subotice na 37. sednici održanoj dana 6. jula 2023. godine donela je odluku o dodjeli zvanja počasni građanin. Skupština varoši Subotice na 37. sednici održanoj dana 6. jula 2023. godine donela je odluku o dodjeli zvanja počasni građanin. Szabadka város képviselő testülete a 2023. július 6-án megtartott 37. ülésén meghozta az alábbi rendeletet a díszpolgári cím adományozásáról. Skupština grada Subotice na 37. sjednici održanoj dana 6. srpnja 2023. godine donijela je odluku o dodjeli zvanja počasni građanin. Za istaknuto i trajno životno delo kojim se doprinosi podizanju ugleda grada Subotice u zemlji i inostranstvu, dodeljuje se zvanje počasni građanin Aleksandru Vučiću, predsjedniku Republike Srbije. Kiemelkedő és időtálló életművért mellyel hozzájárult Szabadkaváros tekintélyének növeléséhez hazánkban és külföldön egyaránt, díszpolgári címet adományozunk Aleksandar Vučićnak, a szerb köztársaság elnökének. Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srbije, rođen je 5. marta 1970. godine u Beogradu, završio je Zemunsku gimnaziju 1988. godine, a diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 1994. godine. Aleksandar Vučić bio je predsjednik vlade Srbije u 2 mandata, od 2014. do 2016. i od 2016. do 2017. godine.
U aprilu 2017. izabran je za predsednika Republike Srbije. Zvanično je preuzeo dužnost 31. maja 2017. godine. Srbiju vidi kao ekonomski obnovljenu, uređenu, modernu evropsku državu, regionalnog lidera u ekonomiji, politici, infrastrukturi, energetici, stabilnosti svake vrste, afirmaciji ljudskih prava i sloboda, ali i u obrazovanju, kulturi, nauci, prosvećenosti, sportu i natalitetu. Na predlog gradonačelnika Subotice Stevana Bakića, Skupština grada Subotice izglasala je predlog da se zvanje počasni građanin dodeli Aleksandru Vučiću, predsedniku Republike Srbije, za istaknuto i trajno životno delo i činjenje kojim je doprineo podizanju ugleda grada u zemlji i inostranstvu. U obrazloženju predloga se kaže da se od 2014. godine i dolaska Aleksandra Vučića na čelo Vlade Republike Srbije menja i pravac razvoja Subotice u svim segmentima. Subotica više nije centar propalih preduzeća, nego naprotiv, postaje centar na mapi investicija. Subotičku privredu oživele su velike svetske i domaće kompanije, a privredna zona postala je generator razvoja. Gotovo da ne postoji kompanija u okviru privredne zone, niti veća investicija u Subotici, a da je Aleksandar Vučić nije posetio, prethodno stvorivši preduslove za njihovu realizaciju. Zahvaljujući politici pa i ličnom angažovanju Aleksandra Vučića, Subotica od 2014. godine beleži dolazak renomiranih kompanija, čime su otvorena radna mesta za desetine hiljada građana. Aleksandar Vučić lično je prisustvovao otvaranju fabrika ili njihovih pogona u Subotici i itekako doprineo razvoju Subotice i Severno-Bačkog regiona. Alexander Vučić a szerb köztársaság elnöke 1970. március 5-én született Belgrádban. 1988-ban elvégezte a Zimonyi gimnáziumot, majd 1994-ben a Belgrádi Egyetem jogtudományi karát. Alexander Vučić két mandátumban volt Szerbia miniszterelnöke 2014 és 16 között, valamint 2016 és 17 között. 2017 áprilisában a szerb köztársaság elnökévé választották, és 2017. május 31-én lépett hivatalba. Szerbiát gazdaságilag megújított, szervezett, modern európai országként látja, amely vezető szerepet tölt be a térségben a gazdaság, a politika, az infrastruktúra, az energetika, a stabilitás minden megnyilvánulása, az emberi jogok és szabadságjogok érvényesítése terén, de az oktatás, a kultúra, a tudomány, a műveltség, a sport és a születési arány tekintetében is. Stevan Bakić Szabadka polgármesterének jelölése alapján Szabadka város képviselőtestülete megszavazta a javaslatot, hogy a díszpolgári címet Aleksandar Vučićnak a szerb köztársaság elnökének adományozza kiemelkedő és maradandó életművért és tevékenységért, mellyel hozzájárult a város tekintélyének növeléséhez hazánkban és külföldön egyaránt. A javaslat indoklása szerint 2014 óta, miután Aleksandar Vučić a szerb köztársaság kormányának élére került, Szabadka fejlődési iránya minden tekintetben megváltozott. A város már nem a tönkrement vállalatok városa, hanem ellenkezőleg. A befektetési térképen központi helyet foglal el. Szabadka gazdagságát a nemzetközi és hazai nagyvállalatok újjáélesztették, az ipari övezet pedig a fejlődés alapja lett. Szinte nincs is olyan vállalat az ipari övezetben, de nagyszabású szabadkai beruházás sem, amelyet Aleksandar Vučić nem tekintett meg, megteremtve előzőleg ezek létrejöttének előfeltételeit. Aleksandar Vučić politikájának és személyes befolyásának köszönhetően 2014 óta Szabadkára olyan neves cégek érkeztek, amelyek több tízezer polgárnak teremtettek munkahelyet. Aleksandar Vučić személyesen vett részt a szabadkai gyárak vagy azok üzemeinek megnyitásán, és jelentősen hozzájárult a Szabadka és az Észak-Bácskai régió fejlődéséhez.
Ovaj objekat biće od najvećeg kulturnog i turističkog značaja za našu zemlju. I presrećan sam i ponosan što ovakvu sinagogu imamo danas u Subotici. Ja verujem da posle izgradnje pruge Segedin-Subotica i posle izgradnje pruge Beograd-Novi Sad-Subotica-Budimpešta, a Subotica je tačno na pola puta između Beograda i Budimpešte, da ćemo biti još bolje povezani, i kada kažem još bolje povezani, ne mislim samo saobraćajno, infrastrukturno, već da će naši narodi biti još bliži. Ovako nešto se ne sreće. Ja se nadam da ćemo nekad u budućnosti imati neku možda lepšu i bolju, ali ovako nešto u Srbiji nisam vidio. Za ovo živite, za ovo se borite. Možemo mnogo toga da uradimo. Zajedno smo mnogostruko jači. Čitav prostor između Segedine i Subotice postaje razvojno čvorište za turizam, trgovinu, za zbližavanje naših kultura i naroda. Pozivam gradonačelnika Subotice Stevana Bakića da uruči, kao i predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, da primi zvanje počasni građanin, a nakon toga i da nam se obrati. Poštovani gradonačelniče, gospodine Bakiću, uvaženi predsjedniče Skupštine grada Subotice, gospodine Balint Pastor, poštovani predsjedniče pokrajinske vlade, gospodine Miroviću, uvaženi narodni poslanici, ministri, državni sekretari, članovi svih vlada, lokalne samouprave, predstavnici verskih zajednica, dragi naši gosti iz Mađarske, vaše ekscelencijo, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Crne Gore, od svuda, pre svega poštovani građani Subotice, zamolio sam da znate i da se malo našalim, iako je veoma svečan trenutak, zamolio sam bio gradonačelnika Bakića da govori kratko, ne znam koliko bi trajao govor da sam mu rekao da govori dugo. Ali valjda je običaj u Crnoj Gori, ako ne govoriš dugo, onda nisi pokazao poštovanje prema onome o kome govoriš ili kojeg pominješ. Hvala vam na tome što sam mnogo toga naučio danas u Subotici. I govorit ću nešto drugačije. Onaj koji je
trebalo da dobije ne samo zajedno sa mnom, već i umesto mene i pre mene i zahvaljujući kome je mnogo toga ili najveći deo ovoga urađeno, to je Ištvan Pastor koji danas slučajno nije sa nama ovde. Nadam se i verujem u njegovo dobro zdravlje i verujem da ćemo uskoro nastaviti da radimo zajedno ono što smo započeli. Zašto sam ovo rekao? Rekao sam zato što smo imali dovoljno hrabrosti da pre 10 godina krenemo u jedan proces koji se nikome nije posebno dopadao, a koji danas je deo istorije, ali i deo naše budućnosti koju više niko ne može da okrene u onom lošijem smeru. Tada smo imali dovoljno hrabrosti, uprkos velikom protivljenju i stranke i dela Srba koji žive u Subotici. Znao sam šta je to što moramo da učinimo da pridobijemo poverenje naših sugrađana Mađara, a i oni su znali šta je to što je potrebno da učine da bi se razvilo poverenje, prijateljstvo, a danas smo već dotle došli da svim srcem navijamo jedni za druge, kada igra Mađarska, mi za Mađarsku, kada igra Srbija i Mađari iz Mađarske za Srbiju, svim srcem i rekao bih bez ikakvih, kako se to pogrešno kod nas kaže, zadnjih namera. To je bila osnova, temelj na osnovu čega smo mogli sve da podižemo. Ako se pitate kako je dugo stajalo samo u bojama srpske zastave napis Subotica, zašto danas ima i sabatka na mađarskom i sa mađarskom zastavom, to je bila moja ideja. Nimalo mi ne smeta mađarska zastava, nimalo mi ne smeta mađarski jezik, kao ni svi drugi jezici koje je Kristijan Takač ovde na neverovatan način koristio, prosto za to morate da imate izuzetan talent, divim vam se i čestitam na tome, dakle, ali sam siguran da je to... samo pokazalo koliko naša raznovrsnost, koliko raznovrsnost Subotice je naše blago, je naše bogatstvo, a ne problem sa kojim se suočavamo. Kada pogledate filmove, i dobro je da smo, neko bi rekao i u današnje vreme, u eri društvenih mreža, kada niko nema vremena ni za šta i ni za koga, ni da čuje, ni da sasluša, svima se negde nešto žuri. Dobro je da smo imali priliku da pogledamo ovaj film od 11 minuta na početku, šta je to što ste uradili u Subotici, šta je to što ste napravili, jer ljudi zaborave. Čini mi se da sam došao u Suboticu 18 ili 19 puta. Ni jedan predsednik države, ni jedan predsednik vlade nikada nije i neće lako koliko se to ne. Kada zaista pogledate sve ovo, nismo malo uradili. Ja ću da vam kažem, bit će onih koji će da kažu, koji će to možda i da urade, jer uvek kod nas, kada prođe jedna era i dođe druga, onda nikada ono pre nije valjalo, koji će da oduzimaju i titule, i zvanja, i sve drugo. Ali ima jedna stvar koju niko ne može da nam oduzme. To je ovo što se videlo na ovom filmu. To je ono što smo uradili. To su fabrike koje smo doveli u Suboticu, koje nije bilo lako dovesti, za koje je bilo potrebno odrediti velike subvencije, velike podstreke sa republičkog nivoa da bi te fabrike došle. Naravno, i mnogo rada na pokrajinskom i gradskom nivou da bi investitor bio zadovoljan. Ali ono što je za mene veoma važno, to je da smo učestvovali u ključnim infrastrukturnim projektima, jer Subotica je naša veza sa srednjom Evropom, sa centralnom Evropom. Subotica mora da bude najbolje povezana. Subotica mora da ima najrazvijeniju infrastrukturu. Samo razmislite, ljudi, za manje od godinu i 4 meseca mi verujemo da ćemo uspeti da završimo prugu između Novog Sada i Subotice.
Novi Sad vam je onda na 42 minuta. Beograd na sat i 10 minuta i to centar. To su gotovo neverovatne stvari, gotovo neshvatljive stvari, niko to nije želeo da veruje. To je za samo godinu i nekoliko meseci. Do Budimpešte, kada naši mađarski prijatelji završe svoj deo, mi ćemo od Beograda do Budimpešte ići za 2 sata i 40 minuta, upola manje od Subotice do Budimpešte. Mi smo dogovorili nedavno, želim da vas obavestim, napravit ćemo nešto potpuno novo na Horgošu. Sve ovo što smo do sad radili, proširivali, napravit ćemo nešto potpuno novo, nešto neviđeno u Evropi. Zato ćemo zamoliti i naše evropske partnere da nam pomognu finansijski, ali ćemo da nastavimo da gradimo našu zajedničku infrastrukturu i pruga Segedin-Subotica, odnosno Baja Segedin-Subotica, dakle nešto, jedan od projekata koji smo dogovarali zajedno sa gospodinom Pastorom i sa gospodinom Orbanom. Ipsilon kraj kada smo radili, ja sećam kada sam posetio Voj put, ako se ne varam, tako se zove firma, dakle kada sam ih posetio, gledaju oni mene, došao neki ludi predsednik vlade, je li mu baš zaverovati da će oni da plate ove radove ili neće, jer su nam to pričali i svi oni pre toga. I na kraju to smo veoma brzo završili. I ovaj akvapark koji ćemo danas da posetimo je samo jedan mali beoč u gulancu desetina i stotina stvari koje moraju da se urade da bi Subotica bila turistički privlačnija i onima iz Beograda, i onima iz Segedina, i onima iz Budimpešte. Za nas je veoma važno, Subotica je danas peti grad po veličini u Srbiji, pretekla je Leskovac koji je bio decenijama peti, Subotica je danas peti grad po veličini u Srbiji, Leskovac je šesti. Vidim da nisu, i oni koji je trebalo, nisu pratili popis stanovništva, ali je dobro da to znamo. Ja mislim da je vreme odlazaka iz Subotice završeno. Ovde jednako lepo i jednako dobro mogu da žive i Srbi, i Mađari, i Hrvati, i Bunjevci, i Romi, i svi ostali narodi i ljudi koji su kroz istoriju imali različite razloge za dolaske i odlaske. Više nema nikakvih razloga za odlazak. Mislim da će Subotica biti jedno i prelepo mesto, ali i sve bogatije mesto. A mi ćemo nastaviti onoliko koliko možemo da ulažemo i da na nešto drugačiji način završim. Nadam se da nisam predugo govorio. Uz čestitke gospodinu Neziroviću i gospodinu Šelmešiju Nandoru na zasluženim nagradama grada Subotice. Mi nismo naučili ili promenio se odnos svakog od nas i danas ni priznanja više nikome nisu ni važna ili postoje samo negativni komentari kada bilo ko dobije. A što baš ova poslastičarnica, što ni onaj. A posebno kada su političari u pitanju predsednici ili predsednici vlada. Uvek će da bude takvih komentara. A naše je da pokušamo da budemo drugačiji i da pokušamo da cenimo dela. Da pokušamo da cenimo ono što je urađeno. I to je nešto što na kraju krajeva niko neće moći da nam oduzme. I kada izgubimo i izgubite vlast, a doći će i to vreme, ne baš onako skoro kako neki misle, ali doći će i to vreme. Ali u svakom slučaju, i tada, šta god govorili, kako god govorili, niko neće moći da vam oduzme sve ono što ste uradili. Tako da neskromno, a veoma bih rekao, sam počastvovan što sam dobio ovo priznanje, ali neskromno da kažem, nadam se da sam i lično bar malo doprineo napretku i razvoju Subotice. Onoliko koliko bude mogao, nastavit ću to da radim, o vaše priznanje mi je teret više na oba ramena, jer znam da moram da opravdam očekivanje ljudi i znam da ćemo još mnogo toga morati i moći da uradimo za građane Subotice. Vama beskrajno hvala na ovome, jer mi je to podstrek, a i ponekad me ovakvim filmovima podsjetite šta je to što smo zajedno napravili. I znam da još mnogo toga možemo
zajednički da uradimo. Hvala vam na ovom za mene izuzetnom priznanju. Građanima Subotice čestitam dan grada, čestitam praznik. Ovo pozorište završavamo u najkraćem roku, a onda vidim ovde i stručnjake za fudbal, onda ćemo da radimo i veliki fudbalski stadion za dovoljan broj gledalaca koji će biti mnogo moderniji nego što je današnji gradski stadion u Subotici. Ali to je još, kao što rekoh, jedan beočug u lancu mnogo stvari koje moramo da uradimo. Hoću da se zahvalim i vama iz Saveza vojvođanskih Mađara na tome što ste uvijek bili pokretač brojnih inicijativa. Bez vas nikada ne bismo mogli dobar deo onoga što smo uradili da uradimo i nadam se da ćemo tu vrstu saradnje nastaviti u budućnosti. Hvala vama, gospodine gradonačelniče. Nisam ja do danas video da imate takvu energiju, ali ja sam izabrao jedan citat i sa tim završavam. Vi znate za našeg čuvenog pisca Danila Kiša, on je čovjek burne biografije, ali je iznad svega stavljao ljubav i čak i prema svojim protivnicima. A drevna mađarska mudrost kaže, ljubav je kao klica pirinča, ako presađuješ, bolje uspeva. Sve dobre ljude povezuje tanana nit zvana ljubav. Ja Suboticu volim, čestitam vam praznik grada i želim mnogo uspeha i još brži napredak. Hvala vam podobno. Hvala vam. Aktuelno uživo izbjeglice apelujemo protiv terorizma barikade politički ugled mini Schengen sponičenje investicija saobraćaj domaće genijalna rešenja pobeda ključne poruke iz crvene zone tri pucnja dobro su iz Njujorka za Tanjug iz Prištine Tanjug na Bledskom strateškom forumu iz Praga za Tanjug iz Bukurešta za Tanjug Tanjug u Cirihu tačno Tanjug Tanjug aplikacija. Prvi saznajte najtačnije informacije. Besplatno na Google i App Store-u. Sada i Tanjug TV na Telebox aplikaciji, besplatno. Gledajte šta želite, kada želite i gde želite.
K1, Kazbuka, TV Doktor i Tanjug TV na Telebox aplikaciji, dostupno na Google Playu i na Apple Storeu.